Ćao drugari, dobrodošli u čudesan svet programiranja. Ovdje je sve moguće. Nemoj! Ovo je 4. epizoda. U ovoj epizodi ćemo napraviti pravi crtani. Da bismo to napravili, potrebno je da naučimo da sinhronizujemo crtane likove. Inače će nam svi pričati u glas. Dodat ćemo kuće. Otići ćemo u kuće, stavit ćemo kada je kliknuta zastavica, kada bude kliknuta zastavica. Uzet ćemo izgovori. I stavit ćemo da li si video neke kosti. Uzet ćemo opet izgovori i stavit ćemo ne. I u mački ćemo uzeti kada kliknuta zastavica, uzet ćemo isto izgovori i napisati recimo jesi li video neke miševe. Uzet ćemo opet ne. I pustit ćemo. Kliknut ćemo zastavicu. Oboje nam govore odjednom. Kako bismo to sklonili, uzet ćemo naredbu razglasi i čekaj. I stavit ćemo se zove miševi. Ovdje ćemo uzeti kada primim. Kada mačka bude poslala miševi, on će uraditi ovo što stavim izgovori, on će reći me. Onda ću opet uzeti razglasi i čekaj i nazvat ću kosti. Kada pas pošalje poruku kosti, Kosta će biti nedostupan. Šalim se. Uzet ćemo kada primim kosti i stavit ćemo ovdje. Uzet ćemo izgovori, sklonit ćemo kada je kliknuta zastavica i stavit ćemo ga ispod ne. Onda ćemo otići u info mačke, kliknuti ovaj način kretanja i usmeriti je ka levo, to je -20. I pokrenuti program. Jesi li video neke miševe? Ne. Da li si video neke kosti? Ne.
to je bio taj mali crtani. Hvala svim drugarima koji su pozajmili glas mojim likovima. Sada, kako to da napravimo? To možemo napraviti na dva načina. Prvi je da napravimo mnogo kostima za pozadinu i time ćemo postići da se pozadina kreće u desno, a likovi u levo. A drugi način je da sve detalje na pozadini predstavimo kao likove i da ih pomeramo u desno. Time ćemo postići da se naša mačka i pas kreću u levo. Sada ćemo da vidimo kako se to oni kreću. Kada kliknemo zastavicu, crtani će da počne. Prikaži nam treba da bi se klupa pojavila. Kao što vidite, zadnja naredba je sakri. Ako pustimo program bez prikaži, klupa će biti sakrivena. Zato nam treba prikaži. Klupa će se pojaviti u levom delu ekrana, zato što je x minus 11. Ponavljat će dok ne dodirne ivicu. Čekat će 0,2 sekunde i svaki put će da ide 10 piksela u desno. Sad ćemo otići recimo u panj. Kao što vidite, panj ima isti kod, samo što se pojavljuje na drugom mestu. Sad ćemo otići u kantu i kanta ima isti kod donekle, samo što ona proverava da li je mesto x kante veće od 70 i manje od 80. Ako jeste, kanta pošalje poruku Medi da se on pojavi. Sad ćemo otići u Medu i kad Meda primi tu poruku, on će se prikazati i ostalo i on će isto proveravati da li je mesto x veće od 70 ili manje od 80 i reći će ćao, to jest reprodukovati zvuk ćao. I on će poslati poruku mački i psu ćao Medo. I mačka će primiti tu poruku i pas će primiti tu poruku. I posle će doći do bilborda Branko Kockica i pričati ostalo. Sada ću vam pokazati kako da snimite zvuk. Evo ja ću da snimim neki zvuk. Ovde kliknete da biste snimili novi zvuk. Pa ovde. Ovde možete da ga nazovete. Ja ću da ga nazovem recimo test. Evo sad ću da snimim zvuk. Test poruka. Test poruka. Test poruka. Ako hoćemo da obrišemo recimo ovo poruka. Test poruka. Vidimo da je ovo taj ostatak, a ovo je test. Obrisat ćemo. Možemo ili kliknuti delete ili samo ući u redi i reći iseci. I sad ako pustimo test, čuje se samo test. Imamo ovde i efekti i svašta tu možemo raditi. Drugari, toliko za danas. U sledećoj epizodi ćemo crtati geometrijske figure pomoću naredbi iz menija olovka.
Ona je vrlo zanimljiva. A vi ako vam se ovo sviđa, šerujte, lajkujte i subscribeujte. Vama to i nije teško, a meni znači jako puno. Ćao!